veče, gledate podcast Zrenjanin danas. Večerašnji gost, Aleksandar Šakić. Aleksandre, hvala ti što si pristao da gostuješ u našem podcastu. Hvala što ste me zvali. Mislim da bi bilo okej da se sam predstaviš. Najgore je kad moraš sam da pričaš o sebi, to baš nije zgodno, ali u par rečenica. Zrenjaninac, po profesiji profesor fizičkog vaspitanja, možemo da kažemo zaljubljenik u svoj grad, porodični čovek, apolitična ličnost. I, ajde da kažemo, možda neko ko preskače ovako iz žanra u žanr, malo se tu meša i sport i neke vrste umetnosti i tako dalje, tako da otprilike to bi bilo. Pre tebe smo imali pre par emisija gosta, isto jedan profesor fizičkog vaspitanja, Branislav Druin, Baka, popularni. Baka nam je rekao da je trenutno stanje omladine, ono što on vidi, a to je u ovom momentu srednja škola koja on predaje, vrlo neki ono kritičan nivo. Ti predaješ u osnovnoj školi. I u srednje. I u srednje. Da. Kako je tvoje viđenje današnjeg, ono, psihofizičkog stanja omladine? Pa što se tiče psihofizičkog stanja, ono nije, da kažem, uslovno rečeno nepromenjeno zadnjih 10 i više godina. Mislim da su, sve što je rekao Baka, otprilike, da ga ne ponavljam, deca su sedanterna, nisu izložena, nemaju potrebu, nemaju potrebu za fizičkom aktivnosti, opterećeni su gedžetima, opterećeni su tim tehničkim stvarima, opterećeni su tim, ne mogu reći samo mobilnim telefonima, mada mislim da je to, da su im najčešće u rukama mobilni telefoni, ali prevashodno su to neke društvene mreže i to su neka dokazivanja i pokazivanje i prikazivanje i tako dalje, svojstveno ovom vremenu u kom živimo. Ono što je tužno, to je kada prođeš kroz grad, kad vidiš košarkaški fudbalski teren, oni su prazni, na njima niko ništa ne igra. A ko je kriv za to? Globalizam. Isključivo. Onaj ko hoće to da proda. Neko to hoće da proda. Nad tim okolnostima hoće da zaradi pare. I nema uopšte pardona. Ne mislim da je to što se dešava vezano za agresivnu politiku elektronskih medija ili medijuma, naročito prema deci, prema tinejdžerima, mislim da je to stvar koja je nekontrolisana, mislim da je to stvar koja ne podleže još uvek adekvatnim kontrolama države i sistema, ako možemo uopšte pričamo o sistemu, i nalazi se u neograničenoj količini. Dostupno je i neograničeno je tu. Koliko hoće da ga neki tinejdžer uzme, toliko će ga uzeti. Dobro, da li roditelj može da utiče na to? Pa, roditelj ili društvo? Oni ko hoće to da proda. Šta gađa? Pa gađa porodicu. Kažu, porodica je ono, jeli, kao osnovna ćelija društva i šta je, tako da je. Bila je. Više nije. Gađa tako da roditelji danas nemaju zbog egzistencijalnih problema vremena da se bave na adekvatan način decom. Dobro, ti imaš troje dece. Troje dece. Dva sina i ćerku. Tako je. Dobra deca. Fina. Lepa. Poštena. Hvala na lepim rečima. Da li tvoje dece idu na košarkaški teren, fudbalski? Da li gledaju samo telefon ili se bave na bilo koji način nekom aktivnošću o čemu mi sad pričamo? Kada bi ti rekao da to ne rade, slagao bi. Ali pokušavamo, supruga i ja, da permanentno pričamo i da te efekte sužavamo i ublažavamo. Deca ne mogu ići mimo svijeta. Ne mogu ići, jer jednostavno onda postane izopštena. Nekada smo imali situaciju da ako nemaš, nemam pojma, ono, Nike, pre toga Starke i Leviske, pa onda ne znam šta beše Nike, sad su to gedžeti, ti si nekako izopšten, ti si van nekih
kolokvijalnih normi koje je postavio neki trendsetter, jel, i tako dalje. A sve to opet posljedica tog globalizma. Najveći uticaj na decu imaju internet, pre televizije, a onda televizija sa ovim nakaradnim programima na nacionalnim frekvencijama. To je sve skupa. Ne može niko da me razuveri. Jedna orkestrirana akcija u interesu plasiranja ideje, a ideje da se nešto proda, da se nešto uvali, da se na nečemu zaradi globalno velika lova, s jedne strane, s druge strane, da se zatupi nacija. I ide se izuzetno dobro tim koracima. Pitao si za decu, šta konkretno mi radimo i pokušavamo da radimo? Pa pokušavamo da usmerimo decu na neke druge stvari. To pričaš o tebi i tvojoj porodici. Tako je, pričamo. A šta radiš ti kao njihov nastavnik, kao pedagog? Pa znate kako? U mom planu i programu rada piše šta ja treba da radim. Dobro, da ti radiš nešto mimo plana i programa. Pa ja se trudim da radim mimo plana i programa, jer mi đavo ne da mira. Jednostavno ne mogu da prihvatam i pokušavam, specijalno sada kad imam ovaj COVID i nemamo klasičnu nastavu, imamo neku diferenciranu nastavu gde smo više u nekom razgovoru nego što smo u objektu radimo, ne radimo fizičku aktivnost, nego teoretišemo. Tu pokušavam da sa decom na tu temu razgovaram. Kod neke dece ne ilazim na plodno tlo, neku decu uspijem da sa svojom pričom zainteresujem za neke druge stvari. Kod neke dece to jednostavno ne dopire. Nemaju uopšte frekvencija, im nije nabaždareno da uopšte čuju to šta ja pričam. I ne mislim da ne čuju to šta ja pričam, nego da generalno ja slušaju ništa. A to je opet taj problem što je frekvencija onoga što slušaju disonantna u odnosu na ovo što bi hteli ja i možda još neko drugi da im kažem jednostavno. Imamo taj problem, ne dopiremo. I tu je negde baka u pravu, u velikom smo problemu kada su mladi u pitanju, iz razloga što su žrtve. Oni su mladi i ne prepoznaju. Moram da se sistemski to rešava, a to se naravno ne radi, jer ako su nam glavni kreatori medijskog prostora, razni Željko Mitrović ili ovi, kako se zove, onaj iz Informera, ili onaj Marić koji je u sve vode opran i provučen i tako dalje. Dobro, ali zar ne misliš nekako da oni su tu da bi nas, koji nismo maloletni, da bi nama, ako možemo to tako da kažemo, ispirali mozak. Ili onima koji su čak stariji od tebe i od mene. Meni se nekako čini, znaš, stičem taj utisak da su oni tu zbog nekih starijih generacija, ne zbog omladine. Ja ne verujem da omladina gleda Marića i da... Samo moment, ne pričam ja o Mariću i njegove ćirilici. Ili kako on kaže, ćirilici. Ja pričam o televiziji koju vodi Marića. Dobro, tvoji đaci gledaju tu televiziju. Pa naravno, nažalost. Nažalost. I ne da gledaju tu televiziju, više gledaju onu drugu, ružičastu. Nebitno, primjer. Prosto je nevjerovatno koliko je negativan sled okolnosti. Dobro, jel oni, izvini sad što te prekidam, ali prosto moram, jel oni komentarišu da ti čuješ, da li oni na časovima, da li komentarišu, da li vode nekakav razgovor na tu temu, između sebe, da su nešto gledali na takvu... Naravno, jesu. I kako reaguješ ti kao njihov profesor? Pa ja... Pre svega kao pedagog. Prvo da ti kažem, kod mene je to zabranjeno i nemam problem sa svojom decom, jednostavno nikada nisu bili... A da li ti roditelji reaguju kad ti njima zabraniš takve stvari? Ne mogu da im zabranim, pa kako ja mogu da zabranim? Ne možeš da im zabraniš da gledaju, ali možeš da im... Mogu da kritikujem, mogu da apelujem, mogu da agitujem, mogu da kontriram... I tako dalje. Pa za sad nisam dobio... Znači, roditelji to podržavaju. ...packe da se ja ne mešam u te stvari, ali vidi,
da budem iskren, pa nisam se ja baš time toliko bavio. Dobro. Bavio sam se onoj meri u kojoj sam mislio da je to pristojno. Koliko je moguće za jedan školski čas. Ali mislim da je to, pošto je ovo ogromna količina nepristojnosti, potrebna je ista tolika, ako ne duplo veća količina pristojnosti da potre tu količinu nepristojnosti, to je u ovom trenutku nemoguće. Da li se treba boriti? Naravno. Treba se boriti. Koji su mehanizmi? Ne znam. Mislim da u ovom trenutku nemamo jasne mehanizme. Mislim da prolazimo kroz nešto kroz što su neka društva prošla i mogli bi da se informišem kako su tamo, koliko je to trajalo i koliko je to bilo u trendu. Konkretno mislim da su ti reality programi malo sada deplasirani u zemljama odakle su krenuli, a kod nas su ovde sada u nekom epicentru događanja. Kao što su 90-ih bile one nesretne paćeničke serije, jel tako, one beše latino neke serije i tako dalje. Sad imamo ovaj šund, ali sve to je jedna ista matrica. To je ideja da se otupi intelektualna. Dobro, mi nekako se priviknemo odmah na to. Pa, nismo se privikli da nam deca budu zaluđena da idu u pozorište. Znaš, ima mnogo, recimo ja gledam ono što ja mogu da primetim, ima mnogo dece od 14, 15, 16 godina koje nikad nisu pogledala profesionalnu predstavu. Vidi. Koliki je budžet Republike Srbije za umetnost, za kulturu? Koliki je... To nema veze sa budžetom Republike. Apsolutno ima veze. Nema. Ti imaš pozorište u ovom gradu. Imaš pozorište u ovom gradu. Imaš pozorište gde je karta 200 dinara. Nije uopšte to sporno. Ne, to hoću ti kažem. Znači, roditelj može da da detetu od 16 godina 200 dinara da ode da pogleda jednom u životu profesionalnu pozorišnu predstavu. Tačno. Je li tako? Je li pozorište jedini vid? Je li pozorište otvoreno? Otvoreno za sve. Ali je li pozorište jedini vid? Ne, slučajno sam rekao, izvini. Ajde, daješ neki primer. Dobro, evo, primer pozorišta. Ajde, daješ neki. Evo, dao si daješ neki. Dobro, evo, imaš muzej. Ok, super. I koliko puta da idu u muzej? Svaki dan? Ne treba da idu svaki dan. Ode jedan put, video ga i čao zdravo. U redu, u redu. Pozorište, ista priča. Ode pogleda predstavu. Repertoar je takav da se... Koliko naše pozorište napravi premijera godišnje? Jednu veliku i jednu dve lutkarske, recimo. Pa šta sad? Jasno mi je, ne. Ne radi se o tome. Novac je potreban kulturi. A ne da ode u ruke opet ljudi koji će se baviti snimanjem serija koje sada gledamo na RTS-u. I sve imaju istu matricu. Znači, sprega države i kriminala, ubistva, od nekoga majmuna pravi se neki cool tip i klinci, to sam baš teo ti kažem. Znam, ali očigledno je da je to nama prijemčivo, jer neko to radi, neko snima nešto što će neko gledati. Tako je. Znači, očigledno da je nama, našem društvu, to prijemčivo. Da mi volimo to da vidimo. Jasno je. Bila je jedna divna serija, Doug Moore. Možda si gledao? Nisam. E, vidiš. Nema veze. Totalno drugačija tematika, malo ima u nekim obrisima malo kači neke sekvence, ali izuzetno malo, onako benigno, ali u suštini snimano na Rosam, u Boki, Maljević kinoprodukcije, što ja znam, glumačka ekipa, fenomenalna, bez odjeka. Ali prava serija, lepa, pitoma, ima dobru radnju, traži od tebe da iz epizode u epizodu razmišljaš i da imaš sad neka predviđanja, da povezuješ i što je, nikakav odjek. Baš nikakav. Ali imaš ove, kako se zove, Vrući vetar, ili tako beše, pa evo, klinci su se igrali na ulici i svi su hteli da budu onaj jedan lik. Južni vetar. Ali onaj lik, kako se zove, da, ne reklamiram. Onaj Baki. Tako je. Svi su hteli da budu. E, to ti je to što ti je Kristijan Golubović, sad glavna fora. Jasno je to meni. I tako dalje. I to je kreiranje tog nekog medijskog prostora, to je ta neka agresija koja se vrši nad decom. To je nasilje. Ovo što mi sada imamo, to je jedno klasično nasilje.
Za to nasilje niko nije odgovoran. Pa neće biti. Mi tamo gde treba da nišanimo, mi tamo ne nišanimo. Zašto? Pa zašto neke druge možda i bitnije stvari. Ali ja mislim da je to najbitnije da od ovoga što sada pričamo, kako će nam deca biti, pa ja mislim da nema bitnijih pitanja. Šta je bitnije? Osim zdravlja. Da su deca zdrava, a posle budu prava. Prava, po znacima navoda, da im se... Slažem se, zato sam te i zvao, zato sam i pre toga zvao Baku, zato što želim da pokrenemo te teme, želim da pričamo o tome, želim da ljudi koji gledaju ovaj podcast čuju neko mišljenje, ljudi koji su koliko toliko stručni. Ipak ti predaješ nekoj deci, njihovi roditelji možda će sutra gledati ovaj podcast, pa će videti tebe, njihovog profesora, žele da čuju kako ti razmišljaš. To mi je bila ideja i sa Bakom. Nažalost, ima uticaja raznih, to ćemo se složiti, jel tako? Pa jako teško ćemo naći prave primere. Evo, mi smo našli pozorište, ali tu smo već, ono, sledeći stepenik smo se potakli, pao meda s mosta. I govora dosta. Jednostavno, nemamo mogućnost, nemamo sve suzbijeno. Ubijeno. Misliš, svugde smo satrani u ćošak? Jako smo satrani u ćošak. Ti si sportski radnik. Pored toga što si... Od 92. godine. Profesor fizičkog vaspitanja. Da. Recimo da ti je ovo neki drugi život. Da ne stavljamo u isti koš sa tim što si profesor. U pitanju je odbojka. Da. Uspešan si u tome. Neka drugi opet kažem. Dobro, evo ja, pa za to ti kažem, ja govorim. Dobro. Kako funkcioniše tu sistem? Pa... Jedan sportski klub, lokalni, da, koji pretenduje da bude veliki i da razvije igrače koji će sutra igrati u ozbiljnim odbojkaškim klubovima. Dobro. I da mogu da kažu da su izašli iz škole Aleksandra Šakića ili nekog drugog Aleksandra Šakića. Jasno. Kako to funkcioniše, recimo, na tvom primjeru? Pa vidi ovako, ja sam u odbojci 15 godina. Od 92. sam pedagog u sportu, znači trener. Paralelno dok sam studirao, počeo sam i da se bavim trenerskim poslom, kasnije i kao diplomirani trener tog sporta, a u međuvremenu sam sa fudbala došao na odbojku i svidao mi se sport. I nekako mi se tada kada sam prelazio sa fudbala na odbojku, fudbal učinio onakvim kakav jest. A to je prljav, loš i zao. I fudbal je ostao prljav, loš i zao. Odbojka je u tom trenutku bila bela košulja. Znači, bela košulja. Divan sport za devojčice. Koju mi sad imamo situaciju u gradu, pokušat ću par rečenica vezano za odbojku da kažem. Popularnost ženske odbojke je velika i nesrazmerno veća u odnosu na sve druge loptaške sportove kada su devojčice u pitanju. Nije to ništa na silu, to je priroda stvari. Odbojka je lep, beskontaktni sport, odbojkašice su lepe i zgodne devojke. To je sport koji se deci više svidi na oko, u momentu kada se bira šta ćemo, od recimo košarke ili rukometa ili nemam pojma, fudbala, ženskog i šta znam. Veliki broj dece uključeno u odbojku zahteva da postoji više klubova u gradu. I priroda stvari je da zbog popularnosti velikog broja dece koje su devojčica koje su uključene u odbojku, mi smo u ovom trenutku sa 4 kluba u gradu. Nisu ti klubovi bez veze nastali. Oni su nastali kao potreba da se sva ta deca negde uključe u sistem takmičenja. Jer po pravilniku odbojkaškog saveza, svaki odbojkaški klub, da bi bio klub, mora da ima seniorsku ekipu i da ima mlađe kategorije. Znači, ako imaš samo seniorsku ekipu, a nemaš mlađe kategorije, nisi klub. Ili ako imaš mlađe kategorije, a nemaš seniorski, i da dalje. Obzirom na taj veliki broj dece, mi imamo, kažem, 4 kluba. Jedan klub je u Superligi.
I to je u ovom trenutku, mislim, u Estoniji tenis jedini superligaški ovaj, sport. I da ne izvinem, rvanje i što ja znam, ali mislim da ne možemo sad u ovom trenutku, nisu to iste, nisu merljive kategorije, stoni tenis, rvanje i odbojka spram nekih stvari, ne umanjujući naravno sve medalje koje imam u rvanju i tako dalje, ipak mislim da u ovom trenutku odbojka je po masovnosti i po nekim rezultatima i kontinuitetu reprezentativnom i tako dalje. Možda i popularnosti. Tako je, pa popularnost definitivno. Ovaj, i sada, ti mene pitaš kako to funkcioniše. Pa funkcioniše loše. E sad, imamo sve, a funkcioniše loše. Pa funkcioniše loše iz razloga što nemamo jasnu uspostavljenu sistematizaciju i hijerarhiju poslova. U kom smislu? U smislu kvaliteta. Znači, mi svi imamo bazu. Imamo puno dece. Ali ne možemo svi da budemo u Superligi. Razumeš? Imamo koje u Superligi i taj neki suvi kvalitet, po znacima navoda, bi morao da bude iskanalisan ka tom klubu tamo. Shodno našim potrebama u sistemu takmičenja gde igramo, mi opet moramo imati određeni kvalitet i tu bi trebalo da bude jedna koordinacija otprilike šta kom klubu u seniorskoj ekipi treba. Da bi tu imali jedan sistem vrednosti. Da imamo klub koji je u Superligi, da imamo dva ili tri kluba koji su razvojni i rade u interesu ono koji je na vrhu piramide. Mi u ovom trenutku to nemamo. A najgore što nam se u ovom kratkom periodu od jednu godinu i po do dve dana desilo u Zrenjanskoj ženskoj odbici, to je da su nam jako talentovane devojčice otišle iz grada. I nisu, ne mogu reći prepoznate. Prepoznate su one kao vrhunski talenti, ali jednostavno nismo imali organizaciju da tu decu zadržimo i da ta deca, što kaže jedan moj prijatelj, spavaju u svom krevetu i jedu maminu supu. Znaš, sad oni spavaju nekom, jeli, i jedu nečiju tuđu supu. Jednostavno, tu smo zatajili, kad kažem mi, mislim na sve odbojkaške radnike u gradu, a isto tako mislim i na ljude koji krovno vode računa o sportu u gradu, ne samo odbojci, nego generalno sport. Mislim da smo tu zatajili, imali smo istorijsku šansu da zadržimo 5-6 vrhunskih talenata i da sa jednim pravilnim pristupom, pravilnim usmerenjem i pravilnim, da kažem, motivisanjem te dece da ostanu i da, kao da se ne ponavljam, ali jedu maminu supu, ne nečiju tuđu, da se razvijaju u svom gradu i da jedan duži vremenski period ostanu ovde i u tom klubu koji je u ovom trenutku na vrhu piramide i igra Superligu, se profilišu kao neke nove Maje, kao neke nove Brakočevićke i tako dalje i tako dalje. Evo, mi ćemo biti za manje mesec dana, godinu dana, Evropski grad sporta. Šta ćemo mi da predstavimo? Da li ćemo mi da predstavimo našu istoriju i ono što smo nekad bili u stanju da postignemo, ili ipak imamo nešto da za tih godinu dana Evropi mi predstavimo nešto što je budućnost sporta, a da je iz ovog grada? Ili ćemo ipak morati da se vadimo na ono što smo nekad bili? Pa ja moram prvo da te informišem da meni sama pojavnost te laskave titule grada sporta nije jasna. Da je zaslužujemo, sigurno da je zaslužujemo, ali ako je zaslužujemo 2020. mislim da je debelo zakasnilo. Mislim da smo trebali da je dobijemo 20 godina pre toga, kada su, mislim da su tada koncentracije vrhunskih rezultata sportista koji su bili... Pa to te pitam, da li mi to dobijamo
kao aparažu za nešto što je bilo nekad. Pa ja imam utisak da da. Da je to tako. Nisam, da je to zahvalnice. Nisam ulazio duboko u tu nisam tematiku. Nisam ni ja toliko, ali... Znaš u čemu je problem? Spomenut ćemo par imena. Evo, spomenut ćemo braću Grbić. Oni se nisu afirmisali kao odbojkaši u Zrenjaninu. Ni ono elementarno. A kamo li ono kasnije? Znači, oni su kao klinci već bili u drugim sredinama. Slično ovo što sam sada rekao da će ove devojčice da se afirmišu i da će afirmisati druge sredine. One će sa ličnom kartom biti Zrenjanin. Ali će afirmaciju steći u drugim sredinama. Bodiroga, svi znamo da je otišao u Zadar, će se ga odvoji, šta ja znam. Ajmo dalje. Imali smo ovog Čabarka, pa ja ne znam koliko on igra u Zrenu. Dalje igra. Pa ne, Petlić, mnogo pa ljudi ni ne zna da je čovjek. Pa da, jasno je, ali misli sad da ne nabrajam. Da, da. Španovićka. Isti slučaj. Znači, devojčica bila mala kad je otišla u Novi Sad. Zato što ovde nije bilo elementarnih uslova se bavi sportom, a Novi Sad je imao na sajmu jamu pod krovom, pa je imao stručnjaka koji je, ne mogu da kažem da kolega Hajdu nije bio adekvatan, ali ipak ovaj dokaz je da je ovaj čovek koji je preuzeo brigu nad njom i klub u Vojvodinu, u Novom Sadu i tako dalje, su iznedrili. Da ne nabrajamo, imamo taj problem da mi imamo ljude sa ličnom kartom, ali mi smo perjanicu gradskog sporta koji se zvao fudbalski klub Proleter izgubili. Pod veoma nejasnim okolnostima. Niko to nama nije, niko nama nije izašao i rekao, je ljudi, to se desilo. Ma kakvi. To je pojeo vuk magare. A toliko ljubitelja tog Proletera ima, to nije normalno. Ali to je naš mentalitet. Pa niko se nije pobunio. Niko se nije pobunio. Svi su čutali. Dobro, da li to znači, da li ti smatraš... Dozvoli da kažem još 3-4 rečenice. Ako spomenjemo košarku, pa ajmo samo da se setimo kada je to košarkaški klub bio prvoj države, u kom je to bilo veku i koji su ti, da li ima živih igrača iz tog perioda, evo, i poslednji ljudi odlaze na onaj svet koji su, jeli, bili ta generacija. Što se tiče rukometa, ista priča. Kada je rukomet bio ono, u ekstazi nekoj i tako dalje, pa ponajmanje igralo Zrenjaninaca. Tu su igrali sve igrači dovedeni sa strane. Jako teško se suočavamo sa istinom, jako teško izgovaramo istinu. Ja znam da će sutra kad neko ovo pogleda da kritikuje šta oni tamo priča. Ali hajde da uzmemo da gledamo stvari onakve kakve jesu. Znači, fudbal više nemamo i taj fudbal nam nikad nije bio neki vrh. Igrali smo neku drugu ligu zapad. Kad nekad uđemo i ispadnemo i šta ja znam, kao gomila provincijalskih klubova. Rukomet je bio takav kakav jeste, znamo posle toga da više nikada ni približno, a da uzimamo godine, a ti kažeš 2021. godina sporta. Ovi sportisti koji su olimpijci, svi skupa u dobranu u prošlom veku ostvarili medalje. I ti onda možemo da kažemo ili je ta nagrada laskavo priznanje zakasnilo, ili je došlo na osnovu nekih rezultata iz prethodnog perioda, ali bi bilo dobro isto da nam neko kaže šta to nama u ovom trenutku znači. Kako ćemo mi izvući, ne mogu reći materijalnu korist, kako ćemo sveopštu korist izvući? Šta mi tu možemo da dobijemo? Ja možemo mi da izvućemo korist? Pa ja ne znam. Ja bih volao da mi... Ja bih volao da mi neko to kaže. Ja bih mu baš bio zahvalan da mi... Ne meni, da pretpostavljam, gomili ljudi. Ja pričam su ljudima. Dobro, znači nama treba neka krovna organizacija koja će svim ljudima kao što si ti koji imaju nekakav klub ili koji su u nekakvom klubu učesnici nečega što se zove sport i nekakva takva aktivnost. Znači nama treba krovna organizacija koja će vama da objasni
koji benefit vi možete da imate od svega toga? Mi kao država imamo sve krovne organizacije. Ne pričamo o državi. Od olimpijskog komiteta. Sad pričamo o gradu, ne pričamo o državi. Mi u gradu imamo sportski savez. Imamo sportski savez. Ja mislim da bi bilo okej da nam, da se napravi jedna konferencija za štampu. Da li je neka taj sportski savez vas zvao bilo koga da ti znaš vezano za ovo što će se desiti sledeće godine? Evo, da li je tebe neko zvao? Mene nije niko zvao. Mene neko... Vidi, ja to mogu da povežem sa razno raznim okolnostima, da možda i nisam interesantan. Nisi podoban, u redu, da. Jasno. Ali, ali gledaj, da se nešto razumemo, jasna je politizacija sporta. Ne trebamo tu da se foliramo, da trošimo reči. Znači, ne. Ali, ako je interes u grada, mi ćemo da skinemo sve dresove i ako nemamo dresove, goli ćemo da istrčimo na teren, ali ćemo da igramo za grad. Znači, igraćemo timski. Bilo bi dobro da znamo, ne znamo. Da imamo organizaciju, imamo. Da je bila neka konferencija za štampu gde se jasno, nedvosmisleno, konzistentno objasnilo o čemu se radi, evo, podsjeti me, ti radiš u medijima, ja mislim da nije. Ja nisam. Dobili smo informaciju, ali suštinski, šta to znači, kako ćemo to i tako dalje. Znaš šta je veliki problem? Veliki problem je ovaj COVID. Veliki problem. Za sve pore društva, naravno i za sport, nisu se održali olimpijske igre. Razno velika takmičenja su svedena na neki drugi format i tako dalje. Sport bez publike, to nije sport, da se razume. To je tuga. Znači, prazni stadioni, mislim, kod nas se već duže vreme igra. Ali u Evropi, ali navikli smo i tako dalje, onaj veštački, veštački huk publike, da. Mislim, jedna, kako bih rekao, jedna teatralizacija sporta, ružno. Sport je priča za sebe, to nije pozorište. Stanje u društvu i kod sportista u ovom trenutku, mladih sportista je da nemaju jasne ciljeve, nemaju jasne odrednice, kad mi je takmičenje, zašto se spremam. Jednostavno, živi se od danas do sutra, da, takve su okolnosti. Ja sam se pre par dana čuo sa nekim drugarima, pa smo povlačili paralelu, je li ovo kao bombardovanje ili gore od bombardovanja. Stanje, psihe, ljudi, ja sam bio veseliji, možda sam bio mlađi, ne možda sigurno, ali stanje, psihe, u smislu ti si u vreme bombardovanja, mogu biti životno ugrožen, ili su oni prskali bombama uveče i tako dalje, ali si preko dana imao neki socijalni život. I taj period je, iako je bio najteži u nekom životnom veku mojih vršnjaka, jer si je de facto bio napadnut, neko te bombardovo, što ja znam, ostao upamćen kao neki lepši period života, barem preko dana, bile su dnevne žurke, sad nema ničega. Sad mi imamo nevidljivog neprijatelja i nemamo mogućnost ni da socijalno se izdignemo iznad muke. Jeli? Ne znamo kako da se nosimo sa tim problemom. Mogu ti reći da dok ovo sve traje, jasno sada negde treba pričati o svemu, ali kako da se baviš nekim jednostavnijim, prizemnijim stvarima kada one gore životne ne funkcionišu, jer svi znamo sad u ovom trenutku barem po jednog ili dvoje ljudi koje smo poznavali, koji su od posledica te bolesti preminuli. I to stvara izuzetno veliki stepen nelagode, plus što je sve drugo otišlo u sredstvima javnog informisanja, ka tome mi se bombardujemo iz sata u sat tim podacima. Jednostavno, nismo bezbedni. Ja sam dolazeći ovde, nisam vidio dva čoveka. Isti slučaj. Znači, nisam jedan dva čovjeka. Jednostavno, jako teška situacija i sad pričati o sportu, mislim da će ovo proći, da će se steći uslovi da se sve vrati u normalu, a da puno toga treba da se popravlja i da na puno stvari nema odgovora, nema i da će neko morati da odgovorim, trebalo bi, ali i tako dalje. Još par rečenica za kraj našeg današnjeg razgovora. Da skroz pređemo na neku drugu temu, razlog zašto na stolu stoji fotoaparat je koji? Ovo
ovo može da se nazove da je ovo terapeutski ovaj, deo životne priče. Ja sam se kao momak bavio fotografijom i neki moji drugari, prijatelji znaju da sam ja i položio neke ispite, ovaj, odnosno prijem na nekom fakultetu dramskih umetnosti i da sam želeo da studiram filmsku fotografiju i upisao i tako dalje. Međutim, bio sam mlad i nisam se ja snašao u Beogradu i vratio sam se, završio četvrti raz gimnazije i tako dalje. I ta ljubav je negde još malo trajala, počela je sa 10 godina, deda me je zainteresovao kad sam bio ovaj, klinac, on se amaterski bavio fotografijom i kažem, do neke 17-18, posle možda još godinu dana, posle toga me je sport uzeo kompletno, a kada je krenuo onaj karantin u martu mesecu, onda je me čerka Tijana pitala, ovaj, šta ti znaš o fotografiji? Pa je onda supruga onako pogledala, pa kaže, pa znao, jeli? I tako dalje, ali ja nju nisam nikad stigao ni da ispričam taj segment svog života, nju je to počelo da interesuje, onda smo ovaj, krenuli malo da se više interesujemo fotografijom. Intenzivno fotkam, amater sam, pitam ove majstore fotografije za savete i tako dalje, ali doživljam fotografiju kao jedan terapeutski vid koji me ostavlja negde u nekoj normali, u svim ovim okolnostima i ovim teskobama. Fotografija je lepa, zahtevna je u smislu da kad imaš aparat, više ti ništa u suštini ne treba, treba ti samo dobra volja. Izađeš, fotografišeš, dođeš kući, obradiš fotografije. Dobro, to tvoj savjet ljudima u ovoj današnjoj situaciji da ovaj, podobavezno moraju da nađu hobi pa, protiv ludila. Pa ja u mislim, vidi, sve smo probali. Znači, toliko dugo traje da ja ne mogu da preslušam više od 10 puta sve ove ploče koje imam. Iščitalo se umeđu vremenu i dosta knjiga, međutim nekako je ovo sve savremeno što se piše opet malo se očeše o ovih 15 godina unazad i ne ono, kako bi ti rekao, ne deluje kao bensedi, nego još više ti diže pritisak. A ovo ne može ti podigne pritisak. Ako već ljudi, ako treba dam neki savjet, bavite se nekim lepim stvarima. Imajte lepe misli, odvojite par sati za sebe, dan je dug, ako se čovjek dobro organizuje, i oni koji rade po smenama, i oni koji rade težak fizički posao, nađite vremena za svoje najbliže, provedite puno vremena sa klincima, ovo je pravi trenutak da se okrenemo, da upoznamo, što kaže ono, divni ljudi. Kad je li došao u karantin, pa kao divna, moja deca divna. I da nađu neki hobi i da se tu osjećaju zadovoljni. Možemo... U suštini, još jednu rečenicu, nisam idealan da dajem savete šta, to mislim da svako treba da pronikne, ali da bi trebalo da imamo neki odušak i da imamo jedan deo dana samo za svoje misli, bez COVID-a, bez ovoga, bez onoga, korupcija, ludilo, samo to. Da li možemo za kraj da zaključimo ovako? To je negde moja ideja, ono, zaključak ovog našeg razgovora, da sami moramo da utičemo na okolnosti, da ovaj, se izrazim u sportskom smislu, da nam deca ne bi otišlo u ofsajd. Jer možemo to da se složimo? Možemo da se složimo. Za mnoge stvari trebaju korenite i sistemske promene, za njih treba vreme, a prevashodno treba volja većine, da bi se bilo šta promenilo u demokratskim društvima. Ono što je bitno da se stvari prepoznaju na vreme i da se deluje. Mislim da počevši od sebe, neću tu da sad ja glumim sveca i da delim lekcije, mislim da ovaj, sam jedno vreme ja zabio glavu u pesak i nisam primećivao neke stvari. Presekao sam to, shvatio sam da liniju manjeg otpora ne mogu ništa da uradim. Trudimo se, supruga i ja, a to je ta, jeli, osnovna
ćelija društva, porodica, da na decu delujemo onako, onako kako bi ih, da kažem, usmjerili i držali u nekoj pravoj formi. Pa otud i fotografije, između ostalog. Đorđe ima 9 godina, perfektno fotografiš. On zna da podesi fotoaparat, perfektno. Gledao je kako to radi tata, pa kako radi sestra, pa je rekao, hoću ja i tako dalje. To je super. To je dobar model. I ovaj, bolje da je svaki dan sat vremena sa fotoaparatom, nego sa mobilnim telefonom. Biće sat vremena manje sa mobilnim telefonom. Slažem se. Aleksandre, hvala ti na gostovanju. Hvala i vama. Gledali ste podcast Zrenjanin danas, vidimo se sledeće nedelje.